Česti epilog dobre novinarske istraživačke priče su ostavka političara ili pokretanje sudskog postupka. Međutim, priča o korupciji u Srbiji je sve više, ali odgovornosti kao da nema, a često se i novinarske istraživanja nazivaju izmišljotinama. Razgovaramo sa direktorom Centra za istraživačko novinarstvo Srbije, Brankom Čečanom. Gospodin Čečan, dajde da krenemo od toga, susreti vlade, funkcionera vlade, tačnije sad imamo i potpredsednika čak vlade, sa kriminalcem, i to na video snimku završeni su bez epiloga. Imamo dalje, navodi lider opozicije da je prisluškivan, i to je opet bez epiloga. Afera helikopter bez epiloga. Sada, evo, aktuelna afera Siniše Malog, ne nazire se epilog. Šta vam to govori? Epiloga nikada nije ni bilo, bar ne adekvatnih posljedica. Dakle, da tužilaštvo pokrene postupak, da policija istraži i da se vidi šta su tu činjenice, šta nisu. Međutim, neki napredak je postojao. Vlasti su koristile atmosferu koju stvori istraživačka priča, naročito u slučaju insajdera koji je strahovito popularan i uticajan bio, da onda obave neke svoje poslove i uhapse neke svoje ljude. Vrlo brzo je postala situacija takva da koliko god da nema tih adekvatnih posledica, nije sve jedno političarima i funkcionerima i poslovnim ljudima da li je istraživačka priča o njima objavljena ili nije, zbog toga što se istraživačke priče zasnivaju na dokazima i kada se promeni vlast i kada odu sa vlasti oni koji su ih štitili od tih posledica, na njih se sruči barem deo tog represivnog sistema. Mi smo videli da ova vlada hapsila neke ministre prethodne garniture. Ali optužnice su sve vrlo kilave i one su se na kraju krajeva završile ni u čemu. Svakako, međutim, svi ti ljudi su izgurani iz poslovnih i političkih prostora i njihove karijere su zauvek završene i bar je to bila nekakva pretnja. Međutim, mislim da od kad je ova vlada na vlasti, mislim da strahovito nazadujemo. Zbog toga što je odnos, javni odnos predsednika vlade, pa onda za njim i potpredsednika vlade i ostalih ljudi iz našeg vladajućeg političkog sistema prema novinarstvu i prema novinarskim otkrićima strašno pežorativan, čak uvredljiv, ponižavajući. Moram da vas pitam, ima ljudi koji kažu da je u vezi sa ovim što ste rekli, da je ranije bilo kada insajder nešto objavi, pa ipak bude nekih reakcija, i da to neke stranke iskoriste makar za unutarstranačke neke, za rešavanje unutarstranačkih problema, pa se onda često postavljalo pitanje, a što baš sada? Zašto je neka priča puštena baš u tom trenutku, odnosno, da li je moguće da je neka od stranaka zapravo direktno bila zainteresovana da priča bude rešena? Dešava se u poslednje vreme, čini mi se sve češće, da se javno, i to sa pozicije javnih funkcionera, otvara pitanje, a što je baš sada novinar to objavio? Pa to govori o degradaciji, o tome koliko su manje obrazovani i manje civilizovani ljudi koji su sada na vlasti. Zato što ste vi to što baš sada nalazili u komentarima na internetu. I čim neko postavi pitanje što baš sada, ja znam da ta osoba ili radi za nekog, ili svakako nema nikakve argumente. Šta te briga što baš sada? Zar nije prvo pitanje da li je to tačno? Šta što baš sada? To je ludilo. Tako da, to što sada to političari govore, a naročito ovi članovi parlamenta, kako se zove, koji nisu baš na nekim funkcijama u vladi, to je onoliko smešno i zapravo tužno koliko je bilo smešno ako sećate kada su ministar unutrašnjih poslova pitali za to šta je ubijao trafik i on rekao dok Hilandar gori vi mene pitate za takve stvari. To je na tom nivou, to je smešno. Jedna ozbiljna zemlja bi trebala da pogleda da li je tačno to što su mi objavili. Time se niko ne bavi. Dakle, imate premijera koji kaže to je laž, recite im da lažu Birnu, a da nije pogledao ništa, Birnu objavio dokaze lepo. Niko nikakvu istragu nije pokrenuo. Te istrage i kad se kao pokreću one, samo nestanu. Samo nestanu i iz javnosti i iz svega drugoga i niko se ne bavi činjenicama. Je li to tačno? Jer ako je tačno, onda mi imamo ogroman problem, a u najmanju ruku bi trebao da ima ogroman problem onaj funkcioner koji je učinio stvari koje su mu dokazane ili koji je snimljen da je radio neke stvari. Je li tako? Ne, time se ne bavi. Mi se bavimo što baš sada, da pustite organe da rade svoj posao, organi ne rade ništa.
organi ne rade ništa. Ili ako rade, onda rade katastrofalno loše, jer se te stvari nikako ne završavaju. Pa pogledajte samo suđenja koja su zastarala i kome. Mislim, Joci, Amsterdamu, Stacanetu, Subotiću, to sve zastareva na nevjerovatan način. Šta sad, to organi rade svoj posao, ja treba da imam poverenje u to. Pa nemam, organi će morati jako dugo da rade svoj posao, nevjerovatno dobro da ja počnem da imam bilo kakvo poverenje u te organe. Ali bila je primetba brojnih, čak ako ne grešim i ambasador, odnosno zvaničnim izveštajima delegacije Evropske unije, izražavali su, kako se to kaže, zabrinuto zbog toga što informacije često najpre dospu u tabloide, odnosno u pojedine medije, a te kasnije to stiže do javnosti na neki legalan način. I onda se tu praktično otvaralo pitanje, a što baš sada, a što baš taj medij? Da li je to možda moglo da utiče na to da se i sada postave pitanje, a što baš sada? Pa tu smo sad na klizavom terenu, barem za mene. Ja nisam spreman da se bavim time kako su mediji došli do nekih informacija. Spreman sam da štitim pravo medija, čak i onih koji su očigledno servisi vlade ili vladajućih stranaka. Upustio bih novinare da rade svoj posao, pa možda jednog dana počnu da rade kako treba. Ali i dalje mislim da je, naravno da je problem ako diskriminiše vlada medija. Ako jednom mediju daje informacije, i to prilično selektivne informacije, kao što je bilo u slučaju ombudsmana Saše Jankovića, o kojem je Informer objavljivao neverovatnu količinu dokumenata, da bi se na kraju ispostavilo da to su bili samo dokumenti koji optužuju ili insinuiraju nekakvu krivicu ili umešanost ombudsmana. A da su sve one dokumente, pa i ključni dokument nekog veštaka koji nedvosmisleno zaključuje da je samoubistvo bilo u pitanju, to sa Sašom Jankovićem koji je bio na poslu, nema veze, taj su, eto, preskočili. Kako je Informer došao samo do ovih dokumenata? I, mislim, to je veliki problem. Ako vi imate vladu koja hrani određene medije samo onim dokazima koje njoj odgovaraju, onda je to vlada koja ne samo da duboko ne razume funkciju medija u društvu, nego naprotiv, hoće da je zloupotrebi na najgori mogući način. Ali upravo sada je stiglo iz vlade, pre nedelju dve, stigla inicijativa da se otvori debata o tome ko je novinar. Pomenuli ste da verujete novinarima. Ali, eto, kažem, tu se otvorilo pitanje ko je novinar. Šta iz toga vi zaključujete? Jel postoji tu neki interes i zašto? Eto, opet pitanje, a što baš sada? Pa ne, najbolje da licenciramo, da napravimo neki zakonski dokument u kojem piše ko je novinar i da strpamo tu 2-3 hiljade ljudi koji odgovaraju. To je isto kao koji je medij. Šta ćemo tu da uređujemo, ko je medij? Pa ćemo da pohapsimo ljude koji za vreme poplava nešto napišu na Facebooku. Mislim, to je katastrofa. To je direktan put u cenzuru. Sad ćemo da licenciramo novinara i tako. A ko je taj? Ko je vlastan da licencira novinara? Ko će da odredi? Novinarstvo nije nauka. Ne možete vi da odredite šta je novinarstvo. Novinarstvo je zanat koji je užasno promenjiv i tako fluidan i on učestvuje u društvu veoma direktno i veoma živo. To ideja da vi uopšte možete da odredite ko je novinar pokazuje ili strahovito nepoznavanje prirode naše profesije i njegove funkcije te profesije u našem društvu ili veoma, veoma zlu nameru. Bilo je komentara da praktično tu vlada inicira tu otvaranje tog pitanja zbog toga što, ja mislim, u slučaju urednika telepromptera koji se pozvao na pravo novinarsko da štiti izvor, pa je onda otvoreno pitanje da li je on novinar i da li onda ima prava zapravo da štiti izvor ili je običan građanin koji nema prava da štiti izvor. Da li mislite da je to povezano sa tim? Pa mislim da jeste. Mislim da je povezano i nije samo u tom slučaju. Postoji čitav niz ljudi u Srbiji koji, neki čak i anonimno, u blogovima iznose zaista zanimljive stvari i iznose čak i dokaze. I mislim da bi bilo lakše državi da zaobiđe zakon po kojem novinar ima pravo da štiti izvor ako bi se uvela neka crta debela, pa svi s ove strane te crte jesu novinari, a s ove strane te crte nisu novinari. Vrlo me zanima da li bih ja bio novinari u toj podeli. Nisam načisto tim, ali radi se o tome da je urednik telepromptera pre svega građanin. Čak i najobičniji građanin ima pravo na sudu nešto zove test javnog interesa. Čak i da se uzme da je, a nije, da je urednik telepromptera prekršio neki zakon,
Sud je obavezan, a to nikad ne radi, jer se ne meša mnogo u svoj posao, sud je obavezan da utvrdi da li je to kršenje zakona značajnije od dobrobiti koje društvo dobilo od otkrića koje on izneo. Znači, čak i da, kako da kažem, to je apsurdno. Jedan građanin je otkrio nešto i umesto da se bavimo time da li je to tačno, da li je taj snimak koji je teleprompter objavio autentičan ili nije, mi se bavimo time da li je on novinar ili nije, da bi uhvatili ko je to dao, jer ćemo onda tog nekoga da strpamo izgleda u zatvor ili nešto tako. Tako da je jasno da je to direktan pritisak, to je potpuno jedan sad već prilično očigledan opresivni mehanizam prema slobodi izražavanja. Na kraju krajeva jednog običnog građanina, ako je to u pitanju. Šta se dešava sa poligrafima? Je li ima šanse da možda dogledno vreme novinari završavaju na poligrafu? Pa ne, možda ćemo svi da ih nosimo stalno i da imamo ovde neki znak koji pokazuje laže, ne laže. Šta, poligraf nema nikakvu težinu na sudu. Mislim da je cela priča o poligrafu i insistiranje na odlasku na poligraf ovoga i onoga, koji inače uopšte nije jako precizan instrument, da se razumemo, da pokazuje koliko nisko smo mi pali. Jer to je sulud, ima kao neka mašina na ovom svetu koja pokazuje da li neko laže i onda ćemo mi da budemo sigurni da li laže ili ne laže. To je ludilo, poligraf uopšte nije precizna stvar. On može biti, a ne mora. A šta je onda cilj poligraf? Jel se možda njime prebacuje tema, težište sa pravnog, da kažem, na politički teren? Apsolutno. Apsolutno, ne samo to. Poligraf je suštinski neka sprava koja bi trebala da odredi moralnu vrednost nečije tvrdnje. Istina ili laž. To ne samo da nema veze sa pravom, nego nema veze ni sa logičkim razmišljenjem, zato što i ti i ja kao novinari znamo da je istina vrlo relativna stvar. Grupa činjenica, nesumnjivih činjenica, će značiti veoma različite stvari za sve ljude na ovom svetu. Tako da je insistiranje na poligrafu jedna politička igra koja je infantilna, ja mislim, i banalna, ali mislim da je to jedini nivo na kojem neki stavovi i neke tvrdnje političara mogu da se brane. Vi znate šta se događalo sa ličnom kartom premijerovog brata. Vi znate što se događalo sad odjednom sa potpisom Siniše Malog na bugarskim dokumentima. To su banalne gluposti. Postoje stručnjaci koji mogu to vrlo lako da utvrde šta se događa, šta jeste falsifikovano, šta ne. Ali kako se vi kao novinari, borite sa tim? Znači, imamo situaciju u kojoj već nekoliko puta vrlo kredibilni novinari, ugledni novinari, objavljuju zvanična državna dokumenta koje ukazuju na brojne zloupotrebe, a zatim najviši državni funkcioneri samo kažu to je falsifikat. Mislim, mi to radimo već skoro 10 godina, Brankica Stanković je mnogo duže. Mislim, mi objavljamo dokaze i o tome se radi. Ako mi... Ali nije bilo dokaze, evo, vrlo jednostavno. Toliko gosporavanja, to naravno, nije bilo tako banalnih odgovora. Apsolutno, bilo je ignorisanje. Da, u vreme vladavine Demokratske stranke mi smo mogli da objavimo neverovatne stvari, a da mediji ovako u jednoj omerti kolektivno jednostavno to sve prećute. A onda to SNS u kampanji izvuče iz ormana, stoji na našem sajtu, na primjer, 2 godine već, i objave u nekim novinama koje njih podržavaju u kampanji kao ekskluzivnu senzaciju. Ovo sada je poricanje. I o tome se i radi. Mi se sada, umjesto da se bavimo dokazima, čime se bavi jedno ozbiljno društvo, se bavi dokazima i činjenicama. Mi se bavimo poricanjem dokaza. Mi vidimo, ma to nije tačno, čekaj, pa mi smo objavili dokaze i to zvanične dokumenta, kako nije tačno? Ako nije tačno, ti poričaš i sudski sistem, i zakonski sistem, i sopstvenu vladu u kojoj sediš i navodno vladaš ovim društvom, jer to je vaš dokument. Što znači to? To znači, šta je onda relevantno? Ako zvanične dokumente nisu relevantne, šta je relevantno? Relevantno je to što ti meni kažeš u mikrofon sa onim panom vlade Srbije iza sebe. Čekaj, pa to je vrlo opasno. To je krajnje opasno. U izveštaju o kontroli medija, nekoliko izveštaja je u poslednje 2-3 godine objavio Savet za borbu protiv korupcije vlade Srbije. U jednom od tih izveštaja piše, i to je na samom početku, piše u Srbiji više nema, trenutno nema slobodnih medija, a u najnovijem objavljenom pre 2-3 meseca je objavljena analiza dugovanja za porez i od 1400 registrovanih medija u Srbiji samo 4 medija ne duguju porez. Od toga, ako ne grešim, sva 4 su internet mediji, odnosno internet portali.
Da li je moguće, mnogi vide izlaz iz priče o cenzuri u internet medijima? Šta je mislite? I koliki je uticaj uopšte? Diskutabilna je to stvar. Pa ne radi se samo o uticaju, radi se i o vrsti uticaja. Dok korisnici mainstream medija dobijaju jednu poruku koja je namenjena svima i tretiraju je kao, pa pre svega kao tačnu, a u najvećem broju, verovatno neki kao nešto o čemu se da razgovarati, korisnici interneta zapravo imaju utisak da oni varaju sistem i da dobijaju više različitih informacija iz više različitih izvora. I samim tim njihov tretman informacije koju dobiju ili činjenice koju dobiju sa interneta je da je to samo jedna od opcija. Tako da nije samo pitanje toga da dosta mali broj ljudi uopšte potpada pod uticaj interneta, odnosno da koriste internet i to internet za mnogo ljudi koriste internet. Koriste za Facebook i za zezanje i za porniče. Mislim, veoma mali procenat ljudi u Srbiji se informiše preko interneta, ali u isto vreme ne smemo da zaboravimo da je gotovo polovina stanovnika ove zemlje nesposobna da reprodukuje sadržaj pasusa koji pročita. Znači imamo i vrlo nepismenu zemlju, pa vi vidite koji je uticaj televizije onda. A da vam kažem, aktivno biračko telo je upravo to telo koje ne može da reprodukuje sadržinu pasusa. Tako da ono što dobijete sa TV vesti, to će još dugo, dugo čini mi se upravljati javnim mnjenjem ove zemlje. Internet je značajan, mislim da je da pruža slobodu za sada i mislim da na internetu možete naći adekvatno informisanje, ali ga možete naći u moru, kažem, Facebooka, pornića, reality showova i drugih stvari koje su vrlo oštra konkurencija za pažnju koja je vrlo mala, za pažnju korisnika interneta. Koncentracija koju je odrastao čovjek može da pokloni internetu je zapravo smešna. I samo za kraj, vrlo, ako možete kratko da prokomentarišete, mislim, iz svega ovoga što ste sad rekli, moj ocek jeste prilično, u priličnoj dozi onako pesimista. Da li vidite bilo kakvo rešenje? Nije meni zabavno da sam pesimista, meni je muka od toga što sam pesimista, ali mislim da činjenice govore te stvari. Ja vidim izlaz jedino u upornom i veoma entuzijastičnom radu svih ljudi koji zapravo shvataju šta su mediji, koliko su važni, koliko je važno da budu nezavisni i da budu slobodni. I oni će mic po mic, malkice po malkice, tokom dugog, dugog, dugog perioda vremena možda nešto promeniti, a tako isto stoje stvari i u svim drugim oblastima života u ovoj zemlji. Hvala vam što ste bili naš gost. Razgovarali smo sa Brankom Čečanom, direktorom Centra za istraživačko novinarstvo. Moje ime je Predrag Blagojević. Vidimo se u sledećoj emisiji 15 minuta.